Dobrodošli u moj i Lari novi video. Krenuli smo trenutno na... De? Na odbojku. Već dve nedelje vežbamo. Evo, pokaži Micu. Evo nam je Mica. Zdravo, Mico. Zapratite moj kanal, naravno, Nenad Mihajlović. Uskoro će biti postavljen ovaj video. To kad završimo trening, ali da? Da, snimat ćemo se šta sad? Malo do škole, to je pošto u školu imamo trening, tako. Ne može, tata može sve da snima. Snimit ćemo kako Lara radi trening. Snimit ćemo kako Lara radi sklekove sa skokovima. Ljudi, ovo je neverovatno. Devojčica sa 8 godina radi sklekove što muškarci ne mogu. A da, ovo je mama. Ju! Super kids. Pa mora da bude jaka na tatu. Je. Ovo sam ja. Da. I šta ćemo da radimo na treningu? Danas se zna. Bićemo dobri, trudit ćemo se da budemo najbolji na treningu i treba da budemo najbolji da bi bili u budućnosti dobar sportista. I to je to za sada. Idemo u školu na trening. Ćao, čujemo se posle. Približavamo se našem treningu, a mama kaže nešto joj škripi. Mi uopšte ne znamo šta njoj škripi. Ona da li je pila neku račiju od jutros, ali nešto se desilo. Nešto je pila. Kaže škripi. Veliku ženu da se snimam Krišu. Jer Lara ne voli da se snima kad ima neku drugaricu sa sobom. Evo iza. To je drugarica njena iz škole. Kaže vam ja. Evo stižemo u školu. To je Larina škola. Moram da snimam odavde, ne smijem da snimam tu direktno dvorište. Da nas neko ne bi zezao. Idemo sad kontra i ulazimo u salu. I kad uđemo u salu, onda ćemo da se snimamo. Ušli smo u dvorište. Evo, to su dve drugarice koji idu na dobar trening. Evo kako imaju lepu školu. Idu da se presvlače, to ne možemo da snimamo. Lara! Lara! Pristamo! Ajde! Ajde se smiriš! Lara skroz nemirna, Bože! Thank you.
krci. Ovdje je kaos. Lara malo umorna pa neće da priča. Evo je, samo se budi. Dobro.